Da, poštovani gledalci, nastavljamo dalje sa sadržajem naše emisije. Još jednom ću pomenuti broj telefona na koje nam se možete javiti, a uskoro ćete ga vidjeti na vašim malim ekranima. 011-265-0485. A meni se na moje veliko zadovoljstvo pridružio gospodin Stamenović Milorad. On je ekonomista i menadžer u zdravstvu i pričat ćemo o nekim konkretnim rešenjima, tačnije o stvarnosti Srbije koja je na jedan realan način prikazana kroz naučne činjenice u knjigama koje su predavnom, a čiji je tvorac gospodin Stamenović. Dobro jutro, pre svega i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Kako ste? Odlično, odlično. Hvala na pozivu još jednom. Da, evo, na samom početku ja bih voljela da istaknem da je ova knjiga, ovo nije poslednja knjiga, ali knjiga koju svakako treba pomenuti, izašla je 2016. godine. Knjiga za koju je zavladalo zaista veliko interesovanje i da su je otkupile mnoge biblioteke, zar ne? Upravo zato što, kako sam rekla, predstavlja stvarnost Srbije kroz naučne činjenice. Ne bavite se tim nekim tabloidnim nagađanjima, već činjenicama. Jeste. Prvo, hvala na pozivu i na prilici da predstavimo ono što radimo i čime se bavimo. Ta knjiga koju držite u ruci, to je knjiga Obećanja i očekivanja. To je zapravo knjiga koja je izašla 2016. godine. Autori te knjige smo ja i moj stari kolega i veliki stručnjak iz oblasti poljoprivrede, agroekonomije, neko ko je svoj život posvetio prikupljanju informacija vezanih za sam razvoj poljoprivrede i tako. Tako da ta knjiga zapravo je sastavljena iz dva dela. Prvi deo te knjige se bavi makroekonomijom Srbije, bavi se aktuelnom stvarnošću, bavi se problemima koji se tiču saradnje sa Međunarodnim monetarnim fondom, agroekonomije, bavi se problemima razvoja malih i srednjih preduzeća, a drugi deo te knjige se zapravo bavi finansijskim tržištima. Znači, mi smo pokušali da kroz taj drugi deo knjige zapravo prikažemo na koji način funkcionišu ta finansijska tržišta i pokušali smo da ih približimo našoj stvarnosti. Ova knjiga je, kao što ste napomenuli, zaista i zabeležila određeni uspeh, znači nije jednostavno u današnje vreme imati knjigu posebno stručnu koja bi imala nekakav odjek u našoj javnosti. Ova knjiga je, konkretno mislim da je nekih 30 biblioteka širom Srbije, znači ako je to, mi smatramo da jeste to ipak merilo nekog uspeha. Tako da nama je zaista veliko zadovoljstvo da će se ta knjiga naći širom Srbije, ali tako. A sa druge strane, ono što je jako važno jeste da smo imali tu podršku Banatskog kulturnog centra koji je nama praktično bio izdavač. Pre nego što, tako kao što smo razgovarali ranije, pre nego što ukrenemo oko razgovora vezano za Srbiju danas, jer dosta tema iz ove knjige su zapravo apsolvirane i proširene u knjizi Srbije danas, a koje se tiču makroekonomije Srbije. Voleo bih da kažem ukratko samo o tom drugom delu knjige koji se tiče međunarodnog deviznog tržišta, jer to može biti zapravo dobar šlagvort za priču o neoliberalizmu, o tome gde se nalazi Srbija danas u pogledu na taj neoliberalistički globalni koncept. Naime, samo funkcionisanje deviznih tržišta, čisto približimo gledalcima, dakle mi govorimo o najvećem svetskom tržištu. Znači to je tržište koje ima dnevni protok novca oko 5.000 milijardi dolara. Znači to je višestruko puta više od recimo New York Stock Exchange i tako da. Ono što je značajno jeste sama geneza tog tržišta, znači od Bretton Woodskog sporazuma, pa smo onda formiranje tog zlatnog deviznog standarda, pa smo nakon toga imali ideje Miltona Friedmana koje su rezultirale Smithsonianskim sporazumom 1971. godine, kada je bila i ta velika kriza na Bliskom istoku, i zapravo ono što je interesantno, a u vezi sa tim idejama Miltona Friedmana, jeste taj neoliberalistični koncept, koji se je razvijao, čovjek je dobio Nobelovu nagradu, između ostalog, znači taj neoliberalistički koncept koji se kasnije razvijao i koji je omogućio funkcionisanje međunarodnog deviznog tržišta na jednom vrlo visokom principu razmene međunarodnih valuta. Ono što smo mi takođe pokušali da
definišemo u ovoj knjizi jeste, mi smo pokušali zapravo da pomirimo akademsku i da kažem onu javnost koja se bavi samim trgovanjem. Znate kako, veliki broj kompanija učestvuje u trgovanju na deviznom tržištu i one se bave zapravo sekundarnim aktivnostima, što podrazumeva neke špekulantske aktivnosti. Znači, pod primarnim aktivnostima mi podrazumevamo konkretnu razmenu valute iz jedne u drugu, znači za potrebe poslovanja. To su recimo banke, to su recimo multinacionalne korporacije koje funkcionišu globalno i tako. Ono što je, osim te same ideje neoliberalizma koje je zapravo zasnovano, ali tako, tu ono što je takođe interesantno jeste da smo se mi bavili konkretnim analizama, dokazima oko toga da li su tehničke analize zapravo validne i u kojoj meri, jer u dosta velikom broju stručne literature vi nećete naći informacije oko toga na koji način tehnička analiza može da definiše ranije posmatran istorijski tok nekog tržišta. Zašto nemate informacije? Pa prosto ne postoje dokazi koji bi mogli to da potkrepe u dovoljnoj meri. Znači, ne postoje dokazi ni za, a ni protiv. Znači, stručna naučna literatura kaže da prosto tehnička analiza se može koristiti kao neko pomoćno sredstvo, ali ona se ne može posmatrati izolovano. Tu postoje sad razne analize, tu postoji regresiona analiza, tu postoje eksponencijalno izglađivanje. Mi smo to pokušali da na neki način prikažemo i to su neke analize koje su validne. Međutim, tu postoje i brojne grafičke analize koje zapravo ne moraju neophodno, da tako kažem, da ukazuju na budući tok kretanje novca. Ono što je možda interesantno takođe vašim gledalcima jeste da smo mi tu definisali neke, da kažem, manipulacije, velike manipulacije. Recimo, Soros je 1992. godine, to je čuvena crna sreda britanske ekonomije, on je uspeo, zahvaljujući nekim manipulativnim radnjama na tom tržištu, da bukvalno isključi britansku funtu sa tog tržišta, što je zaista bilo neverovatno. Takođe, tu je i primer Nika Lisona, o njemu je snimljen i film je Rough Trader, koji je uspeo da bukvalno zatvori Barings banku, čuvenu banku, više stotina staru, tradicionalnu englesku banku, zahvaljujući svojim lošim trgovanjem, i tada je nastala ta krilatica nikad se ne trguje nasuprot trenda, je li tako? Dobro, evo ja bih voljela da nekako našim gledalcima kažemo šta je ono što ljudi koji nisu ekonomisti po struci, oni koji možda ne razumeju apsolutno sve o čemu vi govorite, da li oni mogu da pronađu u ovim knjigama neka rešenja? Postoji jedan broj... Ili je namenjena za stručnu javnost? Prva knjiga, u prvom delu te knjige vi ćete naći makroekonomsku situaciju Srbije, gde se apsolutno može svako, možda i bez toliko stručnog znanja. Drugi deo knjige je takođe pisan, da kažem, pitkim načinom, tako da oni koji se time bave, oni koji su imali prilike ili koje interesuju, da li su to studenti ekonomije, da li su to ljudi koji iz poslovnih aktivnosti zanima trgovanje na Forex tržištu, znači oni tu mogu naći određene informacije. Ne mogu naći sve informacije, naravno, ali mislim da ipak je to dobar vodič ka tome gde se druge neke informacije mogu naći. Gde je Srbija danas, osim što je u mojim rukama knjiga pod istim nazivom? To je dosta kompleksno i teško pitanje. Mi smo pokušali da, kako je ta knjiga Obećanja i očekivanja, ali tako, posebno taj prvi deo doživeo popriličan uspeh, mi smo onda pokušali da napišemo jedno opsežnije delo, vi vidite, to je knjiga od nekih gotovo 500 stranica. I mi smo tu proširili tim. Ono što nisam napomenuo, a jako je važno, jesu recenzenti prošle knjige, a to su profesor doktor Oskar Kovač i profesor Sreten Ćuzović, dakle, čuveni ekonomisti naši. U vezi sa Srbijom danas mi smo, dakle, proširili taj tim ljudi koji tu učestvuje i Branko Dragaš, naš poznati ekonomista i intelektualac, je pridružio tom timu koji je radio prošlu knjigu. Osim njega, jedan, ja bih rekao, zaista sjajan tim recenzenata, gde su profesor Gojko Rikalović, ali tako, redovni profesor
profesor ekonomskog fakulteta, predsjednik društva ekonomista, tu je profesor Rajko Bukvić iz instituta Jovan Cvijić Sanu, tu je Mihajlo Jakovljević koji je profesor na Medicinskom fakultetu u Kragujevcu, Hosei i Tokio i University of Washington također predaje. Zatim on se bavio recimo recenzijama zdravstva. Onda tu je također Zoran Dragičić, profesor bezbednosti koji se bavio zapravo segmentom bezbednosti. Mi smo u jednom ovakvom delu pokušali da definišemo koji su to savremeni aspekti neoliberalizma, gde je ekonomija Srbije danas, kakvi su sve aspekti demografije, zdravstva, bezbednosti i gde smo mi sa tim tranzicionim procesima. Kao što ste lepo napomenuli na početku, dakle, ovo vreme tabloidizacije i velikog broja informacija, velikog broja portala, medija, postoji zaista jedan ogroman broj informacija koji na dnevnoj bazi dolazi do svojih end usera, odnosno svojih korisnika. Mi smo ovdje pokušali da kroz jedan naučni aspekt, jel tako, znači ljudi koji su stručni u tim oblastima da definišu zapravo gde se nalazi Srbija danas. Ajde pre toga pre nego što nastavimo da vidimo ko nam se javi, jel može? Može. Dobar dan, poštovanje. Halo, dobar dan, ništa manje poštovanje, želim vam srećne blagdane nastupajuće, što bi rekao naš prijatelj Hoćevar. Da, ponukan vašim pitanjem, dajem čistu peticu našoj vladi. Ne pamtim kad sam živeo bolje. Znači, počeli su i da vraćaju, boga mi, ove penzije što su privremeno smanjene. Tu čak i neki ministri kupuju stanove, ali ne svojim novcem, nego im šalje tetka iz inostranstva i onda oni taj novac ovde troše, znate. Dobro. Tako da, eto, šta da vam kažem, narod je rekao svoju reč na ovim izborima, znači to je apsolutna vlast. Prepoznali smo pravac kojim treba da idemo, s tim što ja želim što pre da odem odavde. Čekam ja samo zaključak, samo vas čekam, znam šta mislite inače. I samo čekam zaključak da vidim gde će ova petica da odvede. Pa neće nigde da odvede, ja kažem, eto, ja dajem čistu peticu, jer verujte, ja kad bi došao na vlast, znači ja bi penzionerima oduzeo celu penziju na 2 godine, znači da daju nama mladima, da ih mi izvučemo iz ovih propasti u koji su nas oni uveli. Tako da, eto. Dobro, sto ljudi, sto čudi, poštujemo vaše mišljenje. Jeste tu? Jesam, tu sam, kako da ne. Ne znam da ćete ikada biti na vlasti, ajde neću da ništa prognoziram, da tako kažem, ali ne bih voljela da ikada budete prosvetni radnik, obzirom na to da ovako dajete te ocene šakom i kapom. Kako da ne, ja sam bio u svoje vreme, bio sam pedagog i vrlo loš pedagog, ali znate šta? Šta da vam kažem? Da god sam bio, tu sam poginuo, što bi rekao naš narod. A eto, za vašeg gosta jedno pitanje u njegovoj knjizi. Da li nema slučajno mesta za nekog, čuo sam neki doktor Milan Stojadinović, da li bi mogo da nam objasni 36. godine imali smo BDP 14,9%, znači najveći u svetu. Kako je taj mangupi fašista uspeo to? I imali smo, znači, dinar koji imao zlatnu podlogu i bio je jači od švajcarskog franka. Kako bi mogli opet da se vratimo u to crno doba kraljevine i da se zlopatimo kao oni naši preci? Odlično. Hvala što ste se javili. Hvala i vama i samo da pohvalim vaš styling. Ja ne znam kako će ti muški deo vaših gostiju da dođe. Biće vjerojatno dekoncentrisan kao što sam i ja, ali šta da radim, volim da vas gledam i da vas slušam. Tako da, eto, to mi je možda mana. Nije vam to mana, sigurni budite. Divni ste, uživat ću. I uživajte s nas do kraja nedelja i 1. i 2. nas gledajte obavezno. Imamo specijalne izdanja. I dobili ste pohvalu za pitanje, ne znam da li ste čuli. Ne, nisam čuo, ako budem tu za blagdanske... Da, zaista sjajno pitanje. Evo, upravo ste dali šlagvort za nastavak ovog razgovora i mi smo se time baš bavili u ovoj knjizi. Tako da, eto, ako imate prilike da saslušate taj odgovor. Da. Pa da čujemo. Mi smo se baš u ovoj knjizi
bavili, jel tako, aspektom poređenja, jel tako, komparacije ekonomskih prilika, prirodnih prilika sa početka 20. veka i oni koji su nas danas zadesili. Također, ja sam pisao za Geopolitiku jedan članak koji se zove Dojeni srpske ekonomije. Znači, vi kada pogledate ekonomiste, stručnjake, ministre financija, guvernere koji su vodili u to vreme Kraljevine Srbije, bilo ih je zaista puno ministara financija, mislim da ih je bilo oko 12 samo za vreme Kraljevine Srbije, vi možete primetiti da su to vrhunski školovani ljudi po Beču, po Parizu. Nisu svi, doduše, bili ekonomisti, neki od njih su bili pravnici, tu je čuveni, ili tako, i Laza Paču. I mi smo također naveli i u ovoj knjizi, a boga mi i u ovoj prethodnoj, mi smo navodili neke anegdote vezane za Lazu Pačua, koji je sa svojim, jel tako, domaćinskim pristupom, čovjek koji je lekar bio i koji je svojim merama, neki bi rekli tvrdvičlukom, zapravo uspeo da iznedri tu konvertibilnost o kojoj gospodin upravo priča. Vi u današnje vreme, tada je konvertibilni dinar, pravo vam kažem, malo je emotivna ta tema, jer ja kad zamislim sada prelazak naših trupa preko Albanije, jel tako, egzil stanovništva se dešava, znači naša Narodna banka biva iseljena za Marsej, znači vrlo jedna teška situacija za Srbiju. U tom trenutku Laza Paču i taj tim ljudi koji on imao uspeva da očuva taj konvertibilni dinar i on je imao 83% pokrića. Zakonski je trebalo 40%. U to vreme, znači, konvertibilni dinar je bio jači od franka, zlatnog franka, koji je bio najjača valuta u Evropi. To mnoge evropske sile nisu želele da prihvate, nije im bilo pravo zbog toga. Međutim, Laza Paču, zahvaljujući takvoj konvertibilnosti, uspevao da razmeni, da dobije što veću količinu drahmi za naše ljude koji su živjeli u Grčkoj. Ajde sad, ako pričamo nekim narodskim jezikom u to sve vreme pobune, ali tako, i u vreme tog egzila, pa gledajte, razna korupcija mogla tu da se dogodi, ali tako, ali nije se dogodila. Zašto se nije dogodila? Domaćinski pristup, pravi patriotizam i veliko znanje tog čoveka i tog tima ljudi, kasnije tu bio tako pomenuti Stojadinović, možda se neko ne slaže s njegovim političkim opredeljenjima, ali njegove ekonomske mere su zaista bile sjajne. Mi smo onda napravili tu komparaciju i onda smo gledali zapravo ličnosti koje su nas predstavljala prethodnih 20-30 godina i sisteme koje su te ličnosti, koje su bile proizvedene zahvaljujući takvim sistemima. U vezi pomenutog Stojadinovića, recimo, vrlo je značajna jedna stvar koja također piše, mi smo taj citat naveli u toj knjizi, gde u pokušaju, ne, zapravo to je bio Dušan Letica, ja se izvinjam, koji piše da u pokušaju implementacije računovodstvenog sistema koji su preuzimali iz Francuske, vi vidite sada mi preuzimamo sve, jel tako, sve što nam oni serviraju, mi sada to preuzimamo, ne radimo nikakve studije izvodljivosti, mi zapravo ne znam. Mi u stvari, recimo u pristupu Evropske unije radi studiju izvodljivosti našeg pristupa njima, ali mi nemamo nikakvu studiju izvodljivosti našeg pristupa njima. Znači, mi ne znamo zapravo... Mi vas da dajemo neke ustupke, a ništa ne dobijemo za uzvrat. Ono što je čovjek 1938. godine primetio jeste da mi ne možemo tek tako implementirati strane sisteme, on govori ovdje o tom francuskom računovodstvenom sistemu, zbog mentaliteta, zbog tradicije, zbog kulture, zbog načina rada naše stanovništva. I šta se dešava koliko decenija kasnije? Toliko decenija kasnije mi pravimo kardinalne greške, mi pravimo iste greške, mi nismo saslušali dobro istoriju, nismo dobro se bavili tom problematikom. Ja bih naveo isto jedan dobar primer. Radio sam u Indiji jedno vreme i tamo sam gledao kako Indijci pokušavaju da, recimo, primene zakone federalnih FDA-a, zapravo američkog. Oni su pokušali bukvalnu implementaciju tih zakona. Posle samo godinu dana veliki broj medicinskih istraživanja je bio potpuno stopiran zbog nemogućnosti da, bili su neki problemi vezani uz osiguranje i neki drugi problemi koji se javljali, ali prosto to su savremeni primjeri. Znači, mi sad imamo jedan primjer iz naše prošlosti i sad navodim još jedan savremeni primjer, jel tako, znači, koji pokazuje da se prosto ti sistemi ne mogu tek tako implementirati, da oni moraju imati neku, kako da kažem, adaptaciju lokalnu, kako bi naši ljudi, naše stanovništvo koje je tako naučilo da radi, bilo što je moguće efikasnije. Dakle, suština zapravo tog poglavlja jeste u tome da se ti dojeni srpske ekonomije, taj patriotizam, takvi ljudi
su nama potrebni danas. Uopšte ne ulazim u to koji sistemi njih proizvode, koje su to političke partije i tako dalje. Čisto u znanje, jel? Čisto znanje, jel tako, stručnost, ali i ta određena doza patriotizma, jel tako, koja je očigledno neophodna da bi se ti rezultati postigli. Koji je najveći problem danas kada govorimo o privredi u Srbiji? Pa ja bih voleo, pošto također bih vam toplo preporučio da za goste pozovete ljude iz SANU, Odbora za selo. Branislav Gulan je jedan od njih. To su zaista vrhunski stručnjaci, naučnici koji se na najvišem mogućem nivou bave problemima poljoprivrede, između ostalog demografije, nestajanja sela i tako dalje. Ja bih ovdje voleo bih da vam samo saopštim ukratko neke podatke koji su došli kao rezultati tih analiza, vezuju se za poljoprivredu. Dakle, mi danas imamo izvoz poljoprivrede od 3 milijardi dolara. Mi smo imali, baš neki dan smo imali razgovor na tu temu, dakle, strategija razvoja poljoprivrede. Naša strategija razvoja poljoprivrede je definisala rast od 9% u prvoj godini, a mi smo imali pad od 7% u prvoj godini. Dobro. Kada bismo to posmatrali sa menadžerskog aspekta, i to je gospodin Dragaš lepo primetio, da li je moguće napraviti strategiju razvoja koja bi definisala cilj da nam izvoz bude 50 milijardi dolara? Znači, šta je potrebno da mi napravimo da nam izvoz bude 50 milijardi dolara? Znači, mi nećemo imamo izvoz 3, hoćemo imamo 50. Hajde da vidimo ljudi koji su to rokovi, koji su to timovi ljudi koji nam trebaju, neka se dovedu najbolji stručnjaci da to naprave i neka to bude naša strategija razvoja, znate. A ne da imamo neke nerealne strategije koje definišu rast od 9%, a mi imamo prve godine pad 7%. Druga stvar, ako posmatrate aritmetičku stopu rasta poljoprivrede za posljednje 3 decenije, ona je 0,45%. A mi definišemo rast 9%. Znači, u kojoj meri je to realna strategija i tako? Ono što je također vrlo indikativno jeste da se u brojnim naučnim radovima se zapravo definiše to da je nauka ta koja stimuliše razvoj poljoprivrede. A mi smo u toj situaciji da imamo pad, jel tako? Znači, ja ne znamo o kom se tačno razvoju o kom se tačno razvoju tu radi. Pogledajte sad još neke podatke. Recimo, mi imamo izvoz poljoprivrede 3 milijarde dolara, Holandija, mi ne možemo se porediti s Holandijom, njihova istorija, mehanizacija, modernizacija, tako dalje. Ali geografski možemo. Znači, površine Vojvodine, oni imaju izvoz od 70 milijardi dolara. Znači, mi imamo 3. Zatim, evo jedan parametar isto, kaže navodnjavanje u svetu, prosek je 17%, mi navodnjavamo 3%. Zašto mi ne navodnjavamo 3%? Šta je sa tim kanalima koji su zapušeni? Da li se oni mogu otpuštiti i dovesti u neko stanje upotrebljivosti? Da li se može napraviti neka nova mreža? Da li postoji neki sistematski plan za to? Mi imamo trenutnu situaciju, o tome se recimo ne govori puno u medijima, to bi bilo isto interesantno za vas, možda da nađete neke informacije oko toga. Znači, izvoz žive stoke je gotovo stopiran. On je na minimum za posljednjih 6 mjeseci. Znači, problemi koji se tu vezuju su bolesti plavog jezika i neke druge bolesti. Znači, naša veterinarska stručna javnost treba da izađe da kaže u čemu je tu zapravo problem i u čemu se tu radi. Znači, vi imate 6 mjeseci praktično stopiran izvoz žive. A malo se o tome govori, u pravosti. O tome se jako malo govori. Evo još nekih podataka koji su također vrlo indikativni. Kaže, uvozimo duplo više pasulja nego što proizvodimo. Pazite, nacija je odrasla na, da ne kažem odrasla, nije to dobar izraz, ali tradicionalno korišćenje tog tako povrća je prisutno u našoj zemlji. Sad tu postoje naravno brojni razlozi, postoji uvoz iz azijskih zemalja, tako njihova cena proizvodnje je jeftinija nego naša i tako dalje. Međutim, mi uvozimo paradajz u sezoni kada bi zaista trebalo da mi imamo naše kapacitete za to. Opet su brojni razlozi za to. Kada se napravi komparacija sa tim šta je bilo nekada, znači da ne bude sad, kao što smo pričali, znači mi imamo dojene te srpske ekonomije, znači mi imamo, kako da kažem, istoriju koja je ipak može da nam bude dobra referentna tačka za dalje analize. Kaže, svaki 8. hektar suncokreta globalno gledano je bio pod zasadom našeg semena hibrida suncokreta. Mi danas praktično ne proizvodimo naše seme. Znate. Znači, mi smo onda bili 10. u svetu po izvozu kukuruza.
A mi danas, mislim da je ove godine 4 miliona tona zbog suše bilo kukuruza, prošle godine 7,5 miliona tona. Ono što je zaista paradoksalno jeste da je to nama dovoljno. Zašto nam je dovoljno? Zašto mi nemamo dovoljno stočarstvo nije razvijeno koje bi se time hranilo. Mi izvozimo kukuruz Makedoniji, a uvozimo njihove svinje. To su sve podaci koji govore o jednoj, kako da kažem, zapravo nepostojanju adekvatne te strategije, nepostojanju adekvatnog razvoja. Ono što je vrlo takođe značajno jeste ta saradnja sa Svetskom trgovinskom organizacijom. Znači, mi smo tradicionalno konzervativni u tom nekom smislu i tu je sada jedan od osnovnih problema koji se navodi jeste uvoz genetski modifikovane hrane. To je, ja kada sam čitao, pravo da vam kažem, neke radove i SANU, tamo je bio neki zaključak da se točak istorije ne može zaustaviti. Ja nisam bio siguran da u prvom trenutku sam razumeo šta to zapravo znači, međutim, vi onda kada razmislite i kad kažete da će 2050. godine negde oko 9 milijardi stanovnika je planirano, znači ogromna populacija, ogromna stopa prirodnog priraštaja, potrebno je sve te ljude ishraniti na neki način. U tom smislu GMO zapravo možda i ne predstavlja toliko loši aspekt koliko se možda na prvu loptu zaista čini. U svakom slučaju, sve ove stvari zaslužuju jednu ozbiljnu stručnu raspravu. Stručna javnost mora da bude involvirana u to, znači to nisu, kako da kažem, političke odluke, to bi trebalo da budu javne rasprave, diskusije. Mi imamo sjajne stručnjake koji su proizvodili, recimo, ta semena koji su radili za sjajne poljoprivredne kombinate. Njihov glas je danas možda ne čuje dovoljno. Toplo bih preporučio, znači, da vam oni budu gosti u emisiji, jer to su zaista vrhunski stručnjaci. Imamo neko na telefonskoj vezi. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, pozdravljam vas. Htela sam da pitam ovog gospodina koji je ovde pričan. Pazite, sve govori o neoliberalizmu, o nekim porecima, zašto se niko od tih vaših gostiju nije pozabavio onim periodom kada je bio drug Tito? Tad smo živeli kako treba. A ne ovo sve, oni prave u stvari dve klase. Oni koji sve imaju i oni koji nemaju ništa. Mi hoćemo društveni poredak drugačiji. Društveni poredak, jer razumete, u vreme Tita mi smo imali besplatno zdravstvo, školstvo, mi smo imali normalnu naciju, svi su bili zaposleni. Neka odgovori ovaj gospodin ovde, genijalac, neka kaže zašto su fabrike u Rakovici srušene, porušene, zatvorene, 25.000 radnika isterano napolje, a gospodin govori o poljoprivredi. Da, hvala što ste se javili, razumeli smo vaše pitanje, vi ne znate sigurno zašto je otpušteno toliko i toliko radnika i tako dalje, iako ste genijalac, kako gospođa rekla. Hvala na tome, nadam se da je to bilo u pozitivnom smislu, tako. Mi smo se ovde bavili problemima tranzicije. Mi smo ovde, čak i u tom delu neoliberalizma, mi smo krenuli od analize, jel tako, marksizma, pa smo onda, pošto je to bio sistem koji se kod nas menjao, pa smo onda gledali čak i utjecaj na globalizaciju tog neoliberalnog sistema i tako. Međutim, u vezi sa tranzicijom, mi smo ovde, recimo, uradili analizu tranzicije u istočnoevropskim zemljama, a zatim smo napravili jednu komparaciju sa time kada je ta tranzicija došla kod nas, da li ona išla odgovarajućim tokom ili nije. Ono što vam mogu, gospođo, ako još uvek slušate, odgovoriti, jeste da tu postoji niz političkih odluka koji je tako doprineo do urušavanja tog jednog sistema. Mi smo ovde pričali o bankama. Pogledajte, molim vas, mi i dalje imamo banke koje posluju u suficitu i koje naša država ni dan danas, toliko godina kasnije, ne može da zatvori. Znate, znači, koji bi bio razlog zašto biste vi želi da zatvorite nešto što dobro funkcioniše? Pazite, Beobanka, recimo, vi kad ste zatvorili Beobanku, vi ste zapravo uticali na ogroman deo privrede tadašnje Jugoslavije, gde su to sve akcionari. Oni su svi bili kreditirani takođe iz tih banaka. Vi danas nemate banku za privredni razvoj. Dakle, koji to mogu da budu razlozi, osim političkih,
koji bi rekli, ok, od sada ćete vi zatvoriti sve ove potencijalne izvore finansiranja. Mi ne želimo, prosto razmišljamo o tome da li će novi sistem da iskoristi te sisteme finansiranja ili neće. Tako da ja vam mogu reći, čak iz ličnog primjera, moja majka je bila zaposlena u Jugobanci u 7. jula. Znam dosta ljudi koji su otpušteni iz tih banaka bez ikakvog razloga, da tako kažem, bez ikakvog objašnjenja i koji su posle toga jako teško pronalazili neki put u tom novom, po znacima navoda, kapitalističkom društvu. Mogu samo na trenutak da vas prekinem, obzirom na to da nam je ostalo, verovali ili ne, još 10 minuta do kraja našeg razgovora. Gospođa je pomenula zdravstvo. Ja bih voljela, obzirom na to da sam vas predstavila između ostalog i kao menadžera u zdravstvu, da se dotaknemo i te teme. Obzirom na to da imam neke informacije da ste zaista od nekih važnih ljudi koji, da ne kažem, i ministra, dobili određena pitanja, tačnije, bilo su vam postavljena pitanja kako? Kako rešiti neke stvari? Ako pogledamo funkcionisanje zdravstvenog sistema, znači prvo bih ukazao na to da smo se mi bavili malo javno-zdravstvenim problemima, zdravstvenom politikom, menadžmentom, a onda smo dali i neke predloge u vezi sa unapređenjem iz oblasti medicinskih istraživanja koje bi moglo da bude potencijalni motor razvoja. Mi smo te analize koje smo radili zasnovali na dve činjenice. Prva činjenica je bila broj kliničkih ispitivanja koji se na godišnjem nivou povećava geometrijskom progresijom, praktično gledajući globalno, je li tako? A druga stvar koja je bila jeste ta geografska diversifikacija broja kliničkih ispitivanja, dakle sve ih je više i na svakom delu sveta kliničke ispitivanja se danas vrše u svom, reklo bi se, punom kapacitetu. Drugi faktor jeste cena. Gledajte, izvođenje tržišta, jednog leka na tržište u današnje vreme košta oko 2,4 milijarde dolara. To je jedan dugotrajan proces koji može da traje po 20-30 godina. Sad se radi na tome da on bude sve kraći i kraći. 1970. godine taj rok je bio, odnosno ta cena je bila negde oko 178 miliona dolara. Znači, mi govorimo o višestruko puta uvećenoj samoj ceni za sprovođenje, odnosno za izlazak novog leka na tržište. Ako posmatramo generalno farmaceutsku industriju, biomedicinsku farmaceutsku industriju, ulaganja u istraživanje i razvoj su 5,5 puta veća od vojne i aeroindustrije, a 1,5 put od IT sektora. Za vreme krize 2007. godine, znači kriza koja je izazvana, je li tako, pucanjem tih finansijskih balona, je li tako, hipotekarnih kredita, većina država koje imaju aktivnu vojnu industriju je svoju ekonomiju bazirala na toj vojnoj industriji. Gledajte, čak i u vreme krize farmaceutska industrija je imala veći rast od vojne industrije. Dakle... Ajmo zaključak samo. Zaključak je taj da Mađarska ima 0,2% BDP-a, znači da Srbija ima trenutno negde 0,12% BDP-a, da smo mi napravili neke projekcije razvoja gde čistog deviznog priliva 1% BDP-a može biti za samo nekoliko godina, znači pričamo o 330 miliona čistog deviznog priliva, bez sekundarnih benefita, je li tako? Naš budžet je za zdravstvo, čini mi se, 12 milijardi dinara. Znači, u tom smislu mi možemo da vidimo kako to može da bude jedan zdrav oslonac, je li tako, jedan zdrav oslonac za dalji razvoj. Samo bih iskoristio još ovu priliku da kažem da u demografiji nismo govorili, međutim, rekao bih samo nekoliko stvari da, s obzirom na to da naša sela propadaju, da se zapravo sada su varoši te koje treba čuvati. Vi ste pričali, baš čini mi se na ovom mestu sa nekim kolegama u vezi sa time koliki su sada budžeti za demografiju. Ja mislim da je SANU, taj odbor za selo, napravio jednu zaista sjajnu inicijativu sa ministrom Krkobabićem koja se tiče razvoja zadrugarstva. Mislim da je 183 zadruge osnovano i nadam se, ja ne učestvujem direktno u tome, ali bih voleo da svaka narodna vlast to, bez obzira koja je, znači da prosto prepozna to kao metod za očuvanje srpskog sela. Da, zaopšte dobro. Svakako ćemo nastaviti ovaj razgovor nekom drugom prilikom. Vama mnogo hvala što ste sada izdvojili vreme. Želim vam sve najbolje u daljem radu i u novoj godini. Hvala, također. Poštovani gledalci, u narednih nekoliko minuta slede najvažnije vesti iz zemlje i svijeta. Odmah nakon toga gospodin Aleksandar Šapić, predsjednik opštine Novi Beograd, ali pre toga za sve one, pre vesti i pre gospodina Šapića, za sve one koji danas slave katolički Božić,
Evo jedne zaista lepe pesme.